Niti se bavim s tim kao gospodin Mamić, kao gospodin Antunović, kao gospodin Guberin Jančić kod mene. Međutim, tim ljudima treba dignuti stvarno ono kapu. To treba u današnje vrijeme. Mislim, ja mogu voliti ili ne voliti. Ja nisam na određeni način simpatizer ponašanja Zdravka Mamića. Makar smo mi privatno jako dobri. Ja ne odobravam određen. Međutim, kad čovjek proizvede 100 miliona eura nečega iz kondenzacije, onda to mora se poštovati. Ja ponovo kažem, očito neki ljudi ne razume poslovanje. Oko transfera. Znači, šta je transfer? Transfer je izlazna faktura. Znači, ona je oporeziva. Svi pričaju, ona je faktura. Faktura je li oporeziva, ali nije oporeziva. Znači, da se raščisti šta je transfer. Znači, svaki transfer je oporeziv. Znači, bez obzira... Znači, ako se... ide klub, novac u klub. Dobro. O nečem drugom ne želim razgovarati, znači. Ako Dinamo fakturira Interu, onda je ten transfer oporeziv. Sigurno? Apsolutno, pa kaj. A dobro, recimo da...